dokle smo stigli, kakva je situacija, jesu li popisani objekti i sve ono što je najvažnije o tome. Pa dobro, ako bi po ovom pitanju, po meni bi trebalo da napravimo neki redosled poteza, pa bi ja prvo krenuo dok je bio još ranije važeći zakon o legalizaciji, kada je po tom starom zakonu koji je kasnije stavljen van snage, pa donet novi zakon o ozakonjenju, tad je popisano 920 objekta, što je negde u odnosu na broj prijavljenih negde 15,20%, a broj zahteva koji je znači ostao po tom ranije važećem zakonu o legalizaciji 4733 zahteva. Ovo pominjam s razloga što svi ti zahtevi koji su ranije bili podneti, oni važe i po novom zakonu ozakonjenja koji je stupio na snagu u 11. mesecu 2015. godine. Shodno novom zakonu ozakonjenja praktično data je mogućnost da se stranke i same prijavljuju, a da se izvrši i po službenoj dužnosti popis, gde smo mi angažovali popisivače, tako da su oni u tom nekom periodu popisali negde 18.733, mislim tačno, ne, 18.187 objekta. I ti objekti po strukturi su ovako, stambeni objekti 4568, pomoćni objekti 4609, poslovni objekti 220, stambeno-poslovni 12 i ekonomskih objekta 110 objekata. Nakon izvršenog popisa, znači građevinska inspekcija donela rešenje o rušenju i donela 1500 tačno 46 rešenja, a što ne znači, znači da će se to odmah izvršavati, već to znači, s obzirom da nisu te stranke podnele zahtev, da ulaze u postupak ozakonjenja. Tek ukoliko se pravosnažnim rešenjem organa uprave, to je resornog ovog odeljenja, pravosnažnim rešenjem odbije takav zahtev za ozakonjenje, onda se tek pristupa rušenju objekta. Znači, smisao nije u ovom trenutku rušenje, u smisao legalizacija najvećeg broja objekta, odnosno sve ono što je moguće legalizovati.